Zdravo svima! Ja sam Anđa. A ja sam Nađa. A ja sam Mama. I dobrodošli u naš novi video. I tvoji buddy. Danas ćemo raditi jedan jako zanimljiv, to jest challenge igru, koju smo mi radile... Šta je bilo? Izgubila sam malo. Pa sad je bila tu zakačena, zašto si je skidala? Sve sam ti spremila. Pogledajte u donac. Ne. Nije pala, čula. Pa stajno, Nađa. Mama, ti sediš na njoj. Ja. Ko je... Ko mi spala? Pa ti se stala na nju. Ma beš. Ajde, pa malo si mnogo približila. Treba si malo da ajde, dobro je tako. Ne, ne. Ovako se da smanjite. I onda vidi kako je. A, ko bolje poznaje mamu i mama će nam postavljati pitanja, mi ćemo odgovarati. Ko bude imao više tačnih odgovora je pobedio. Jeej! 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 Pitanje broj 1. Krećemo odmah. Imamo tablicu. Aj, sa koliko godina sam položila za auto? Ha, koji tajac. Ko bude bliži, taj je pogodio. Pa sjetite se moje priče, kako sam pričala, kako sam polagala, kako sam polagala. Znam da ti deda učio da voziš. Da, a i deda, ne njen tata, nego tatin tata. Da. Ja ću ovako. Ja sam napisala, ajde. Tri. Pa u kog sam se udala? Na, mama, ne možeš da pričaš, pa nego te ne pokažeš. Neka, neka. Šta sam ovo? Jo, Nađa. Ajde, ne, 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 evo, evo. Ne, tu je bio broj, pa uključi svetlo. Ne znam, čekaj. Go, eno tamo se, evo. Otkačilo se iz onog. Ne, iz ovog. Iz, tu je bila nula. Nađa je napisala 20. Anđela 23. Anđela 23. I koliko si položila? U 22. Znači ko je bliži? A bismo... Nema bliži ni jedan. Ja sam bliža. Nema bliži. Niste pogodile. Da. Ne igramo moguće da... Ne igramo od do, nego igramo od tačan odgovor. Kako je moguće da si mi u 22 godine rodila i da si... Pa, tad sam položila. Trudna. Posle toga. Kada si se ti rodila? U maju. Ja sam u januaru napunila 20. Dobro! I u toku te godine sam polagala. Polagala sam i dok sam bila trudna, ali su me uborili. Ja sam mislila da će me pustiti, zato što sam trudna, da će me pustiti da položim. Vožnju test sam položila iz prve, ali vožnju nisam. I ja sam mislila da će me pustiti zato što mi je okrivi stomak bio i oni nisu bezobraznici. Sramo. Idemo dalje. Kako mi se zvala prva kuca? A ovo ko je brži? Ne, ima ko je brži. Samo tačan odgovor. Šta piše? Fifi. Tačno. Znači... Ej, daj da ja pišem ovdje. Ajde, ja ću zapisujem, ne? Ajde. Ajmo, sljedeće pitanje. Devojačko prezime moje mame. Halo. Znaš kak ti se devojačko prezime, babagoce? Ajde. Ja znam. Ja ću sad da lupim jer mislim da... Ne, je li Nana bila udata? Bože, šta je pitala? Onda nije to sigurno. Mali me deluži. Bože, mi se da ne može ne bilo. Baš ću mi nisam tu. Baš ću. Dobro ću otići. Ne, svaka ti čast. Pokažeš praznik. I pročitaj šta piše. Radivojević. Ne znaš. Ne znaš? Pa, sad ću što me dati. Zapamti za tvoje. A nije tvoje, mama. A Nana je inače tetka, mamina, sestra. Čuti, ja pričam. Čekaj, stani. Devojačko prezime moje mame. Da, ne znam tvoje. Ne znam ni babinu. Babinu znam zato što ne znam zbog Agije. Pa, kako ne znaš? 1000 puta smo rekli kako se... Kako ste se deda Drakča i baba Duška prezivali? Pa, to znam. Sto... Ej, mamu te, straš. Sram te bilo. Idemo dalje. Priš. Piši tamo Anđela. Bravo Anđela, ti sve znaš. Tebe uvijek sve interesovalo. Ispravi. Tračara. Pa to nije tračara, to su neke osnovne stvari koje treba znaš. Idemo dalje. Sram te bilo. A on to zna zato što je tračara. Tišina. Na koje godine sam pošla u prvi razred? Znači računajte kad sam rođena i koje godine sam pošla u prvi razred. Pa ti ovo mora na prst. Pokaži, pokaži kako brojite na prst. Ja znam. A ne, možda i ne zostane. Ako pogledajte, ja ću da vas ubiju. Ajde. Neće si završila? Ne. Dobro, znam, jesam. Ajde. Da vidim. 83.
83. Znam zato što si krenula sa 6 godina. Jeste, dobro. Jer si rođena u januar. Da to niste zaboravile. Moja omiljena boja. Koju boju neće? Ne znaš koju boju? Ajde. Bože, ova nađa, ja stvarno ne znam. Ja ću kažem ovo. Nije to s njim. Pa da već kažem to iako ne. Ajde, to ide. Mega. Crva je zna? Bijela. Bijela. Pa ti si mi jednom kad sam bila mala rekao da je crvena. Kad sam bila devojka, znaš što je bilo prije 100 godina. Imam neko sećanje da si mi rekla bela nekad, na boljiš kao ti bijele, bele sive. A znam da nije crno, ne znam što je rekao si mi prije neki dan. Juče smo pričale o belim farmerkama i beloj boji kako najviše volim belu boju. Ja nisam pričala, ja to nisam znala. Prva misao koju mi je pala jeste nekako kad ja sam mala crvena da kažem. To kad sam bila, da, kad sam imala 20 godina, imala sam crvenu kosu, tad sam volila crvenu boju. Kako je? 3-3. Kako mi se zvao prvi dečko? E sad to ne znam. Meni neki Draško. Dečko. Sa kojim sam se zabavljala? Ne znam zašto, sad ću da odvalim nešto. Ali mislim da je bio neki ovaj. Mogu da se kunem ti se da mogu... Ili, ja mogu da dam dva pa da kažeš ako je dobro. Nije da ne valjam. Pa ne briši, pa ne može! Ne, pa stavi! Pa nađa, pa stvari! Ajde, ti napiši! Ne mogu da se sedim, kunem ti se! Nemoj da briši. Da, neću da briši, samo kucaj da skinem onda na dvoj. Ne znam kako mi se zove prvi. Ovo ti znam. Strah. Ja se zove moj prvi dečko. Da, ti se znaš. Ajde! Ti napisala neke? Ajde! Da vidi. Pa nisam čak ni momka ni jednog imala pod skinima. Jovica. To je teta, ja mislim. Idemo dalje. Koliko dugo sam radila u bolnici? Sad ću da lupim. Koliko godina? A mogu da prebrojim? Pa šta prebrojiš? Pa 1000 puta sam rekla koliko sam radila u bolnici. Pa ja kao fazon 15 godina, ali mislim da je više. Pusti neka kaže šta hoće. Pusti me da prebrojim, onda jedem. Stalno pričam koliko sam radila. 12 godina. Pusti! Mama, pa pusti mene da pobedim, šta je daš instrukcija? Pustite me onda, pustite me. Ajde. Skoliko si godina završila srednju sa 19, znači... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30... Stavila. A ne može jedan broj što? 20. Jedan broj napiši, odaberi. Ajde. Da vidi. Ajde. Si spremna? Ne. Ajde, 3-4 sad. Nađa! Pa da, odluči se više. Ajde. 15. Jeste. Ali Nađa uopšte nije bila sigurna. Anđela iz prve napisala. Moj omiljeni slatkiš. Slatkiš? Pa slatko što već, šta najviše volim da slatko da jedeš? Neki snikers, fiksers. Šta najviše volim uopšte od slatkiša? Aha, ne mora određeno. Ne mora određeno... Ne mora ime slatkiša. Ne, od uopšte, od svih mogućih slatkiša, šta najviše volim. Ajde. Znači spadaš iz kadra. Mama, nemoj da je gledaš uopšte. Da vidim, pa ti sakriš. Ajde.
Ja sam povedala torte, Nađa prijede čokoladice. Pročitaj. Pa da volim i čokoladice, ali torte više volim. Ali ti stalno jedeš, više jedeš čokoladice. Zato što ne pravim torte da vi ne biste bile debela. Hiljadu puta, kad znaš, pogotovo na Baba Slavkina torta. I na slavama, na svaku tortu probaj. I na svadbama ja moram. Ako je volki sto s onim tortama, mama, izbrisam i pojene. Moram svaku da probam. Izbrisam i pojene. Obožavam torte. Ajde, dalje. Šta više volim da jedem, picu ili giros? Tu imate konkretno. Izaberite. A kao pica, određena pica ili kao pica? Nađa, molim te, zajebi! Picu ili giros? Ništa ne znaš. Ajde. Giros, giros, istina, tačno. Dobro je da su pogodili. Nije fero. Pa šta, Nađa, ima samo jedno više? Da. Zapisujem sve što volim. Šta najviše volim da radim od kućnih poslova? Šta najviše voliš? Uopšte od svega što radim u kući. Da će da pogledam. Mogu da kažem šta mrziš? Ne. Nije pitanje. Obriši, pa neću. Dobro. Obriši. A što to je veće pitanje? Obriši. Šta najviše volim od svega što se radi u kući? Od svih kućnih poslova. Pranje sudova, peglanje. Peglanje mrzi, Anđela. Ne mrzi ni jedno ni drugo, ali najviše volim da kuvam. To nije kućni posao. Pa nego šta je? Ajde. Meni to nije kućni posao. Ja sam mislila da peglam. Ali volim i jedno i drugo. A ja sam mislila da peglanje mrziš. Ne, baš mi je rekla pre neki dan. To si sad izmislila, rekla si mi da voliš da peglaš pre neki dan. Ali od svega toga ipak najviše volim da kuvam. Okej. Da nisam medicinska sestra, šta bih bila? Šta sam voljela da budem? Šta pričam? Kojim poslom da se bavim? Dajde, 3-4, sad! Doktorka, psiholog. A ja sam uglavnom, ja sam pogledala. Ma ja sam mislila doktor, meni sam nekak čega. Pa, Nađa, zato ja mogu da kažem, htjela je da bude... Pa, doktor, da bude viši doktor. Ali psiholog je nešto malo drugačije. Strašno. A zašto ste vas sve sele na pojastu, kad gledam kako izgleda mama? Ja što imaš taj kod dupe. Pa ti si najimanje. A zašto si skrivila? Koji stil nameštaja volim? To pišu odmah izgleda da znaju. Starinski. Starinski. Retro. To je to. Ali je retro i starinski. Ne znam što znači retro. Pa starinski sam mislila, treba sam napišem starinski, ali sam treba lepše da napišem. Da zvuči onako. Rustik se kaže. Dobro. Pogrešim. Pa retro isto znači staro. Ajde proberim. Pa ne znam što znači, mislim retro može, ajde prođe, ali znam da je na to mislila. Napiši retro značenje, samo to. Evo. Retro predstavlja predmetak u rečenicama sa značenjem, a također se koristi u značenju za stareo. Pa za stareo, znači starinski. Bože, ko da nikad niste čuli tu reč. Jesmo, ali dobro. Imamo još neko pitanje. Badi, da nisi muško, ti bi bio žensko. Anđela ima 8, ja 6, Anđela pobjedila. A ona imala 8, znači Anđela je od 12 pogodila 8. Ja te bolje što znam. A Nađa... Pa 12 pitanja imam, a Nađa je 12 pogodila 6. Pa nije fair. Što? Pa što? Ko se ljuti? Zato su stavljala glupa pitanja. Pa što su glupa? Šta je glupa pitanja? Ovo je što nisi znao odgovor. Devojčko prezimo moje mame, otkud znam? Ne znaš da ti Radivojević da se prezimo? Rašković i Radivojević, to je mnogo slično. Mamino je Rašković, a baba Gocino je Radivojević. Koliko godina imaš? I kako se na kraju baba Goca preziva? Ne znam, meni baba Goca, baba Goca. Kako se zove? Da, živo, niko mi nije rekao. Kako se baba Slavka preziva? Cvetković. Sad kako? Cvić. Ne, Cvetković, stani, nemoj da me buniš. Sad se preziva Đorđević, koji ti djavo? A baba Goca? Nemoj da me buniš. A baba Goca? A baba Goca kako se preziva? Pa Radivojević. Rašković. Ne znam! Baba Goca se preziva Rašković, jako se razvela pre 100 godina. Ostavila je prezime, ja nije promijenila prezime. Čekaj, to me koleno zabolilo, ja! Znači, stani, ustani.
gledajte. Da mogu da ih pokupim. Vadi. Da završimo ovaj video. Hvala što ste gledali. Ako vam se svidelo, obavezno lajkujte, komentarišite, kreditite na naš kanal. Mi vas volimo puno i vidimo se. Ćao.